sistem je bio demontiran, sad je malo ruši. Poslao je Branko, uzme sistem, dobro vertikalni položaj, okreće od nauko ga samo puca. Ide. Naravno na teno, gnostom nitriranje, određeno stavlja špasovi. Čelik 447-32, fantastičan, nema nikakvih problema. Šta sam odavljeno? Pošto sam niko stavljeno, Saradno, poklonio sam mi taj. 14 mini hidrorepara. Neke imaju čak po 4 hidrosistema. A šta biste povijeli? Lijepo je želati. Evo ja ću još... Pošto se dotakao ovih presornih sklopova. I na... Profesor na našem fakultetu u Nišu, Dušan Stanenković, je na tom doktoriju. Šta se dešava u presornom sklopu ako se rade sistemi pregrijavanja? I u radnih temperatura, znači da se ne ide na ekstreme, znači nema žutog usijanja. Žuto usijanje to je već deformacija materijala. Znači, šta se dešava? Ako je veći preobrat, kad dođe u hladno stanje, on praktično zavadi svu mikrostrukturu od velikog pritiska, digne se brzo temperatura, veliki pritisak, ono što kažu naši, šmelcuje. Vi kad treba to da skinete, vi praktično radite, skinete zavadni spad. Mi smo to radili, vi ste tamo, po sličnom sistemu, na fakultetu, čovjek eksperimentuje, radili smo rad. I onda je radio sa mojim materijalom, kod mog materijala nema tih problema, ali pošto najčešće ide kad ubacujete leže u određen put, onda treba zaštititi od obrtanja ili treba uraditi u malom prepravu. I onda majstori ne vode računa u kote ovaj sistem žuto usijanje. Žuto usijanje je 800 stepeni. Materijal čaure je opisan već na 600 u tečnom stanju. I on od tih plastično ga deformiše. I čaura sama ispada. Kad se ne otišu tamo, kad se nešto rade, pata se za glavu. Ali i kad se radi, znači, u normalnim uzletima, vi dobijete situaciju da usled klađenja, pošto su sile preklopa velike, to kažu učanke rade, sve ona hrapavost koja je u 0,2, 0,4, to je što je učinio kanalac. Mora ići na ok, dobro. Zahvaljujemo se doktoru Žegaci, što nema više pitanja. Komisija će nekoliko minuta da, da se... Da, možete da pokupite to, da se mi izdogovaramo i da saopštimo to, pa da pređemo na ovaj drugi dio. Hoćemo malo da se, samo malo da se, ne može, ceo život je u toj jednačini opisan, onda je obično ljudi koji nisu iz te oblasti, kao što je Mate, nisu baš iz tih oblasti, moja dva komisije, meni je bilo zadovoljstvo poslušati, a vidim da ste vi malo ono, čekali kad će ona suština, na kraju smo dočekali suštinu svih istraživanja, zlatnih brava i smatram da je ovo veliki doprinos za našu akademiju da imamo doktora Žegarca u našim redovima. Ono što je najbitnije, mi ćemo sigurno sa doktor Žegarcem i sa još nekoliko ljudi koji su u pripremi da dođu kod nas, akademiju dići na onaj deo nivoa o kome smo govorili tamo u onoj sali, upravo da možemo imati jače naučne verifikacije, gde ćemo moći da se udružujemo, da radimo eksperimente na jednom naučnom nivou koji će biti prezentovan od akademije, a prihvaćen od naučne javnosti. Mislim da sa ovim dobijamo dosta. Uzimajući obzir da smo po novoj registraciji registrovani i uzimajući obzir da ćemo raditi promjenu svih dokumenata, znači i ovaj dokument koji sad predajem ja dr. Žegarcu, da je praktično od danas postaje naš član i postaje uvaženi akademik naše akademije, u bliskoj budućnosti ćemo to da prilagodimo novim aktima. Evo ovako, sad dr. Žegarcu da mu čestitam. Hvala. Evo ovako, to je Žegarcu. Hvala. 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 Još jednom. Ja nisam još sekretara našega koji... Ovo je dokument ispravljen. Ovo je
dokument ispravan, znači po kojem ćete se identifikovat ćete svoje naše akademije i na taj način kada nastupate i vizualno i zajedno sa akademicima, znači vaše Gracias.